Kad bih mogla da opričam nas, počela bih od... Među koricama zbirke poezije Jelene Petković pod nazivom Vreme si ti ima ljubavnih i socijalno misaonih pesama. Sve pesme u sebi nose slične motive, nose ljubav, nose motiv ljubavi, nose motiv neke potrebe za pravdom, za istinom, za nečim nežnim, lepim, za čuvanjem takvog nečeg. Promociju je pratio multimedijalni performans. Želili smo na jedan interesantan, zanimljiv način da prikažemo poeziju u ovom gradu, jer mislim da takva poezija treba i da bude. Kroz ples, kroz stih, kroz ritmiku treba pokazati tu emociju onako kompletno. Ovo je njena prva zbirka poezije i poslednja promocija ove knjige. Autorka je dobitnica nagrade Pegaz za 2014. godinu koju dodeljuje književna omladina Srbije. Znate, da dodirnete samo jedno srce, veliki je uspeh. Ja sam dodirnula malo više od jednog i to je za mene zaista veliko bogatstvo. Dobar uspeh, mogu reći da je zbog toga upravo imala baš veliki uspeh knjiga. Inače, ovo je moje poslednje predstavljanje ove zbirke poezije, jer više primjeraka nema. Imala sam kratkotrajne pauze između tih promocija, da kažem. Ali to je poslednje predstavljanje i nadam se novim knjigama. Pesme za novu zbirku, kaže, već ima. Promociju u Pirotu organizovali su Udruženje žene Juga i Dom kulture.